Dragi gledalci kanala Media Group 011, nalazimo se ispred Narodne skupštine Republike Srbije gde je u toku 335. dan protesta naroda u Beogradu. Dobro večer učesnicima 335. dana protesta naroda u Beogradu. Sa nama večera Slaven, Slavene. Gde je mene prvo ljubi? 335 brojimo. Dobro, idemo napred, 335. Slavene, evo jedno kratko pitanje. Kratko pitanje. Jučerašnje dešavanje u bloku 37, da li ste pratili? Miroslav, ti meni sve te lokalne stvari, mene to ne zanima, nešto globalno me pitanje. Globalno? Pa dobro, evo danas je bio ispred predsjedništva. I tu sam te video. Protest, vrlo sam podrške. Razočaran, ovaj, 5-6 ljudi je bilo, mislim. Zapravo. Protest podrške Srđanu Žuniću. Da, znam, bre, gde su ti ljudi koji... Ali imali smo jednu zanimljivu uvertiru pred taj protest. Nisam vidio, šta? Niste čuli? Ne. Aleksandru Backoviću i meni... Dobro. ...se stavlja na teret prekršajna prijava. Da smo... Da ste šta, svašta? 23.4. ove godine izveli 50 lica na ulicu i da smo ih vodili ulicom i doveli do 29. novembra. Što si to radio? Pa nisam to radio. A nisi radio? Ja sam samo snimao događaj. Ali stavili ti na teren. Ali stavili meni na teren. Onda tu neko laže. A šta misli ko laže? Pa ja znam, ali neki ljudi sami zaključe. Znaju i ti ljudi koji to vide. Koji meni gledaju. Stavljaju na teren da sam sa Aleksandrom Backovićem dobio 50 ljudi. Ma, bez veze. Bez veze. Svašta mogu da nam stave na teren šta god hoće. Da su bili na kolovozu, čak i meni stavljaju na teret, eto. O, veliki teret. Ugrožavanje saobraćaja. Da, ugrožavanje saobraćaja, zemlja u kolapsu, a ti ugrožava saobraćaj. Da, mi sve... I ako snima koji sam ja snimao ispred 29. pokazuje sasvim nešto drugačije. Da je prvo policija blokirala saobraćajnicu, da su ljudi već bili na kolovozu u momentu kada sam se ja pojavio da izveštavam odatle. Policija radi svoj posao, njima nemam šta da zamerim. Vi radite ono što radite, ni vama nemam šta da zamerim. To je na drugom mestu smisleno da sad vas nešto kao pritiskaju, zašto, šta imaju od toga, lokalne stvari, mislim da je to zamajavanje. Nemoj da se sekiraš. Proći će. Ja se ne sekiram, hvala Bogu. Ne osjećam da sam kriv. A kada dođe ova zemlja na prave zelene grane, onda ćemo se prispitamo koja je takva naređenja i preporuke dava. E, tada ćemo da vidimo. A sada, o, pusti, o, šta mogu ti? I policajci, i sudije za prekršaj, oni rade svoje. Znamo, Miroslave, sve znamo. Slavene, kratka poruka. Kratka poruka, evo, malo nas je više, dobro je, dobro je, idemo. Biće bolje, ljudi, budite uvereni. To je, takav je ovaj, život. To su principi koji su jači od nas. Biće bolje. Slavene, hvala vam. Sa nama večeras Verica. Verice, 335 brojimo. Dobro, idemo dalje. Kako bi prokomentarisali protest u bloku 37? Bio je dobar. Što je interesantno, se gde god grade, nemaju tablu, nije prijavljeno, nemaju, ovde su barem dobili urbanističke uslove, a sve ovo ostalo nisu dobili. To je sve lovu mutno i sprovođenje sila, kao što u ostalom naprednjaci samo sprovode sila i ništa drugo. Evo, danas je bio aktualan skup podrške Srđanu Žuniću ispred predsjedništva Srbije. Da, gledala sam, lepo su ga probudili, ali su vrlo loše pištaljke one. Treba megafon, ono što Nikola Aleksić ubaci USB sa sirenom. To bi bilo adekvatnije. Ali postala je jedna uvertira pred taj protest. Ja sam sreo Aleksandra Backovića u Jermontovoj ulici. Ovo je baš.
dobijaju prijave. A ovi koji idu vređaju, nose sa sobom hladno oružje, snimaju, vređaju druge, vređaju policiju, vređaju UDBA i usput, što kažem, nose hladno oružje. Za takve osobe ste vi UDBA-ši, vi dobijate prijavu on ništa. Evo, Aleksandar Backović je dobio prijavu i u momentu kad sam se ja pojavio eto tamo u Jermontovo, evo da se malo i ne ponavljam, ja sam mislio da sam dobio nešto... Izvini, da te prekinem, i ja imam tri. Znači, pridružit ćeš se meni i ovaj u Bulari. Bulara, ne, kaže se, za zatvor. Prema znači, ovako, ostaje onaj stari dogovor da Dejan Petar Zlatanović dođe na ispraćaj. Hvala Bogu. Ne, i tu je i Knežević, rekao je, narodna patrola i, evo, Media Group 011 će se pridružiti. Mogu u ostalom zajedno da nas odvedu do Bulare, pošto je evidentno da neće dobiti moj dinar. Ja imam tri kazne po 5.000, to je 15.000, nema šanse da dobijem. Evo, ja sam dobio danas prijavu prekršajno da sam sa Aleksandrom Backovićem 23.4. ove godine sa 50, tačnije sa još troje lica koji su dobile prijavu i još 50 lica bio na kolovozu, tačnije da smo od 15 časova do 00 bili na kolovozu. Dobro je, ona treća ženska, ovaj, mlada je, imaću lepo društvo sa njom. Verice, molim vas, budite malo... Ma nije, mislim, ljudi, oni mislim, gledaju. Nije problem, pazite, nije problem dobiti prijavu. Ja sam evo stvarno mislio, bio sam mišljenja kad sam danas odlazio u Jermontovo da sam dobio neku prijavu vezano za svoj auto, za svoj neki lični posao, pošto se stalno vozim autom. U momentu sam sreo Acu Backovića, Aleksandra bolje rečeno Backovića, koji je ušao u jednu sobu. Ja sam pitao policajca gde se ovo nalazi, ovaj poziv što sam dobio. On je kaže, čekaš u ovoj sobi, Aleksandar je već bio tu. Njemu čitaju o tom događaju, posle toga ja ulazim u tu sobu. Meni čitaju u istom tom događaju. I ispadamo da smo ja i Aleksandar Backović i još troje ljudi vodili 50 ljudi ispred 29. Treniraju strogoću, pokušavaju da vas učutkaju, kogod progovori, oni šalju policiju, komunalnu policiju i to. Imali ste sinoć razgovor gospodina Šakote koji je izneo na Vidikovcu da je divno cveće prodavalo i stvarno je velika šteta da su komunalna policija odnela sve to narodu koji preživljava. Iako je ta ista komunalna policija mesecima samo im jedno plate njima, jedno ovome plate i puštali su ih. Međutim, pored tog cveća nalazi se veliki otpad, zapravo to su stare stvari koje se prodaju na ovoj pijaci. To komunalna policija i do sada su tolerisali, jer u opštini Rakovica postoji samo jedna pijaca, to je Vidikovac. I postoji stari košutnjak koji ima samo 6 deski, prodaje se i na ulici. Međutim, Rakovica imala još jednu pijacu, to je Miljakovac, gde je sad tovarište otpada. Bez obaveštenja javnosti da je ta pijaca prodata. Prodata je da gospodinu, ne znam, iz Pazove lekove prodavao, kupio IMR i da bi napravio taj ceo kompleks. Oni su zatvorili tu pijacu. Na toj pijaci je predviđeno prodaja cveća, svega toga je predviđeno, i polovnih stvari i to. Međutim, oni su zatvorili, prodali za vreme vanrednog stanja. I sada dolazi, Vesić kaže, on mora da stavi stubiće, da to narod vidi. Ali zašto? Evo, i prepucavam se preko Facebooka sa Vesićem, da narod vidi kako oni rade. Ali ne kažu zašto ti ljudi prodaju na ulicu, jer su mi uskratili pravo da rade na normalnoj pijaci. Uskratili su da bi oni
ćutali, jednostavno neće javnost, vrlo mali broj ljudi zna da su oni za vreme vanrednog stanja prodali pijacu Miljakovac. Ema. Verice, evo danas jedna aktuelnost, bilo je reči o Ustavu, ali evo još jedna vest. Kurti se obrušio na Srbe, hoće da zaviri u arhivi i optuži srpsku državu za monstruozni zločin. Da li te dve vesti imaju povezanosti? Ima. Pa ima i povezanosti za ono što se srušili crkvi. Gospodin Šakota je sinoć rekao, i on je u pravu, potpuno si u pravu, ona muslimanka što je srušila crkvu, jer je podignuta na njenom imanju. Međutim, naša država ćuti sa spiskom naših ljudi, čija je imovina uzurpirana i digli su džamije. Oni nisu imali nikakva prava na fer suđenje, kao što je gospođa Fatima, kako se zove, ona je imala. Ona je ima pravo, ali naši po sudskom presudim, po raspravi, mislim da moramo ipak da poštojemo zakon. Ovo je srušena crkva, podignuta je bez papira, bez dozvole na tuđe imanje. To je okej. Ali naši ne govori koliko i ne verujem da su pomogli našim ljudima da ostvare to pravo kao što je gospođa ostvarila svoje pravo. Verice, kratka poruka. Pa ništa, da izađemo da menjamo ustav. Evo sad promenjaju ustav, šta će nam ubaciti, to je pod velom tajne. I prosto ćemo se iznenaditi kao što su se iznenadili advokati, jer je to sve iz tuđe kuhinje donesu ovde i da nas satru to. Ono da nas gaze kao mrav. Verice, hvala vam. Molim. Sa nama večeras Marko, Vera, Branka. Ćao. 335 brojimo ispred Narodne skupštine. 335 je bio očigledno broj da pokušamo, to jest da smo već uspeli da dokažemo narodu da su čipovani. Večeras ću početi malo drugačije misiju nego do sada, pošto su očigledno moje reči i reči mojih saboraca bile prazne. Sad ćemo to da radimo malo drugačijim načinom. Znači, svi vi koji ste, znači, primili vakcine, uzmite jedan novčić i na ruci koji ste primili vakcinu stavite, tražite. Kad se zalepi novčić, što sam ja uradio jednom kolegi, kad se zalepi novčić, znači, pod uglom ruke, ovako kako moju vidite, to znajte da unutra imate čip. Probajte kući, znači, iz radoznalosti, pa ćete sami da vidite. Znači, eto, ja mislim da je to najbolje, vidim sad za exit, govore, svi se vakcinišete, bezbednost i tako dalje, i dosta mladi će da padne na to. Znači, ponavljam, ako imate nekog u komšiluku, uzmite novčić, 5 dinara, dinar, 10 dinara, nebitno, stavite na ruku gde ste vakcinisani. Ja sam na svojoj ruci probao, nema šanse. Ovo je na čelu stavio. Bože mi sačuva. E sad, 95. godine intervju Pierre, znači Pierre Francuz, koji je 33. stepen, znači njihove masonerije, je čovjek izjavio, kaže, napravit ćemo bolest, napravit ćemo vakcine, u vakcine ćemo staviti tečni kristal koji je povezan sa mozgom. I taj tečni kristal, pomoću 5G mreže možemo da kontrolišemo, kaže, ljude i da im naređujemo šta će da rade. Vi neće moći sami da odlučuješ na postupcima, ali kaže, to nije eksperiment. Eksperiment je već izveden u Africi, 95. 6. Femliga, gde su naterali dva plemena da se pobije između sebe, što ima dokaz. Tako da, a sad bi ubacio malo, kratko ću, pošto znam da imaš malo još tih minutića, Federer i Nadal. Ne znate vi ko su to? Pored sporta. Pitam te, znaš nešto? Ja i znam kao tenisere, kao sportiste. Evo, Federer je kao ljude koji težak imaju nacista. Zašto? Njegov dosta poreklo, novca. Njegov poreklo je nemačko. Njegov deda je bio Nemac u, kako se to zove, nacističkoj partiji. 1944. godine je bio činovnik.
1944. godine pobegu u Južnu Afriku. Iz Afrike je posle otišao u Švajcarsku. Promenio je prezime. Dok je Nadal bio Jevrejin koji je pobegao u Španiju i promenio u katoličku veru da bi se spasio. Eto, toliko da znamo zašto Zapad i zašto ceo svet podržava njih i na njegove strane. I trebamo da budemo ponosni na Novaka Đokovića što je na vrhu sveta pored takvih krvopija. I to je samo dokaz da mi Srbi imamo najjači gen na svetu i zato oni nas mrze. I ne može nikad. Jedina mana Srba je u tome što su brzoplati u nekim trenucima i nisu toliko kvarni kao zapadnjaci i možemo lako da padnemo, idemo sve srcom. Znači moramo malo i da razmislimo koji nam je sledeći korak, a ne da samo srljamo, da ne kažem koludaci. I još jednom apelujem, ljudi, nemojte da se vakcinišete, ovo je čista prevara, vidite da se smejem, meni je smešno, ja ono što sam danas vidio, što sam iz zajebancije probao, bio sam šokiran. Tako da, proverite, kogod je vakcinisan, nek to proveri, još nije kasno. Još možete da se, nadam se da se vratite. Marko, evo jedno, to je ono, da kažemo, pitanje, vi ste iznali sad jedan niz detalja, eto, svaka vam čast na nizu detalja koji ste iznali, evo, neko aktualno dešavanje, ne znam da li ste pratili skup podrške Srđanu Žuniću, jedna uvertira i gde sam čak i ja akter i ne znam koliko ste pratili. Čuo sam, nisam pratio, ali mogu da povezat ću ja to ovako, nema veze. Prepostavljam o čemu se radi, zato što je on, ajde kažem, taoc ovog nakaradnog režima, zato što čovjek priča to što priča, isto kao što je taoc ovog režima i Dumanović, kome su ljudi rekli izbije, podneli tužbu zato što čovjek, ne znam, kao kleveće ih, ruši im ugled. Pa vi sami sebi rušite ugled, kao što svaki čovjek može sam sebi svojim postupcima da ruši ugled. Mislim, to je degutantno, ali dobro, nije bitno. Evo, meni stavljaju prekršajnu prijavu da sam s Aleksandrom Backovićem vodio 50 ljudi na kolovozu. Pazi, to što oni rade, to su smešne priče, to je već izlizano kao paknovi na automobil. Tako da te fore više ne prolaze posle večerašnje emisije. I posle provere ovog naroda, ja verujem da će 99% ljudi koji su se vakcinisani, znači od vakcinisani, kažem, ne generalno cele populacije, će to probati iz radoznalnosti. Sutra će biti, nadamo se, ako Bog da, kratka. Marko, kratka poruka. Nemojte da se vakcinišete, dođite, branite zemlju, ovo su teroristi na teroristima, ne na kvadrat, nego na kub. I branimo crkvu. Videli ste šta se desilo sa onom crkvom. Marko, hvala vam puno. Dragi gledalci kanala Media Group 011, to je bilo sve za večerašnji izveštaj ispred Narodne skupštine. Hvala vam na pažnji.